княже, милай ововица, за юнаство пека паловица, что ме питаш, княже Петровичу, о юнаку Петру Павловичу, за нас да ти е чувало границе, са Вучега дола до Плавнице, невесиске касабе разбија, младе буле у црно завија, турске главе са бегова скида, и сни меѓе црногорске зида, и брани од цркве и светиње, и чувени приесто Цетинје. Речи ћу ти образа ми мога, ти болјега немаш ниједнога. Једно јутро у четири сата бану княже на пекова врата, па дозива сивога сокола, ђе си орле са Вучјега дола, са Грахоца Дуге и Никшића, но да видиш пека Павловића, подиже се јуначина стара, господару тужно одговара. Да сам орле таје ријет скупа, ти ми крила с рамена исчупа, која више полечет не могу, рад мене си згријешио Богу, а то добро Црногорци знају, него княже ја сам доша крају, сад у тебе имам поузнање, djeci mojoj da vratiš imanje, kulu moju na čerske vrleti, pa te neću na smrti prokleti. Peko knjaza na srce zabolje, a je njemu polagano reko, oprosti mi Pavloviću peko, ja priznajem da sam griješio, pa sam jutro za to riješio, spomenik ti dići na Cetinje, pokraj stare Петрове свет.